Ja sam Marijana Mare Ferrari, dolazim iz Beograda, živim na Vrčaru i volim sve što vole mladi. Imam 28 godina. Ja se inače u slobodno vreme bavim humanitarnim radom, spašavam zlostavljene muškarce od ludih žena. Naravno, vežbam na mojim dragim prijateljima kickboks, rvanje i boks meč, naravno. Nisam u vezi, ali bih volela da upoznam princa na belom konju, a ne na magarcu. Naravno da postoji idealan tip momka i kao što sam uvek govorila, idealan tip Tony Montana. Za nekoliko godina vidim sebe kao Angelinu Jolie. Ja sam rešila da mom današnjem gostu Žoržu Žokici pokažem i darujem moj specijalitet kuće, a to je smoki u vazduhu i grisine u kesici. Kako bih pokazala ostalim učesnicama kako to rade prave dame i beograđanke. Ako mu zapadne smoki, neka ga plakne grisinicom jednom, ali neka ne preteruje, da se ne ugoji, to je dobro za probavu i regulisanje, naravno, stolice. Sada ćemo da sipamo malo grisine kako bih ugostila mog današnjeg Žokicu. Mislim da će mu ovo biti i previše, ali ajde. Znači, grisina sa malo soli u sebi biće, ja mislim, dobar specijalitet. U svakom smislu te reči, moj gost Žokica biće oduševljena, naravno. Sada dodajem smoki. Ne želim da moj gost previše ždere, zato će morati da jede, kao pravi gospodin. Ja mislim da je dovoljno za moje današnje predjelo The Barocco. Moje današnje glavno jelo podrazumeva žužu i čokoladu. Žužu zato što današnji moj gost mene previše asocira na Francuza i htela sam da mu pokažem malo francuske kuhinje. A i naravno, ja nisam kuvarica i hanuma, ja sam dama i beograđanka i ne želim da kuvam, nego želim da uživam. A nadam se i očekujem da u mom životu neće biti pa muškarac koji nemaju dovoljno sredstava da mi pruži lagodan život, već neko ko će moći da mi pruži sve što moja duša želi, a to je naravno i crveni Ferrari. To se podrazumeva. Bez Ferrarija ništa. Malo žužua za njega i mene. I dodat ćemo čokoladu. Ajde tri žužua da bude na srpski način, sa francuskom kuhinjom. Dobro, može čokolada skroz da ide. Nije problem da ne štedimo čokoladu. 1, 2, 3, 4, dobro, dosta, dosta mu je. Evo, 5, dosta, šta hoće više? To je to, ručak, glavno jelo, The Barocco. S obzirom da nisam baš vešta kuvarica, dok sam kupovala divan proizvod kolača u radnji The Barocco, meni su se, nažalost, kolači stopili. Ali ne bi ja bila Mare Ferrari kada bih sad izgubila nadu. Od ovih kolača napravit ću marmeladu. Tako da ću ove divne kolače da isečem na svoj svojstven način i da postavim za mog Žokicu. A uz kolače ću naravno da mu postavim i žvakice. Kako bi današnji moj gost Žorž Žokica plaknuo grlo nakon ovog divnog kolača The Barocco a la Mare Ferrari. Sebi ću isto dodati malo, ali nemam nameru da se ljubim sa njim, nego čisto radi estetike. Ovako izgleda moj današnji dezert a la Ferrari. Danas je posljednji dan, kada ću poznati posljednju devojku. Juče je bilo pakleno, nadam se će biti danas bolje. Dobio sam danas pismo od Marijane, da vidim šta mi je napisala. Neka mačkica, da vidim šta je napisala. Dragi moj Žak, ide maki oko tebe, pazi da te ne ogrebe. Izgleda očekivala nekog Francuza, a ne mene. Mi sa strane ne omane, ja ću ti lečim bolne rane. Kad bi bio ranjen, krv bih ti dala, ali bi te zato i više za... Samo ne znam ko će koga, idemo da je upoznamo. Moj današnji gost, Žove Žokica, doživit će neviđeno od mene. Ćao. Kakva mačka, tako nisam očekivao. Boje mi. Drago mi je, ja sam Mare Ferrari. Ja, malo znak pažnje. Aha, hvala. Ništa. Znaš šta, imaš već
na samom početku plus. Hvala. Uklapa mi se kesica uz garderobu, anfas i profil. Izvoli uđi. Hvala. Pa, žale žokice, zašto si se uplašio kad si me video? Pa nisam očekivao takvu mačku. Pa dobro, žale žokice, reci mi, kako je tvoje cenjeno ime? Zaboravila sam. Bojan. A Bojan? Da. Može Žorž, ipak bolje. Pa može. Ja sam Marijana Mare Ferrari, naravno. Može samo Ferrari? Može. Zvala sam ga Žoki de Boy, Žorž ili Žak, zato što me asocira na Francuza. I s obzirom da sam dugo živjela u Parizu, taj čovek definitivno meni vraća moje uspomene iz sadašnjih perioda. Reci ti meni jednu stvar, mlađahno momče, koliko ti imaš godina? 19. Evo, da pretpostavim koliko ti imaš. Rrrr. Pa 18, 19. Ja, divan si, momče mlađahno. Da, ja imam sve ukupno 28 godina, ali hvala ti na komplementu. Naravno, trudim se, izgledam uvek mlađe i slađe, što bi se reklo. Kao da imam baš 18 godina, što si malo pre izgovorio. Danas me nazvala Žak, Žan, više ne znam ni ja. Ne znam da li ona zna kako me sve zvala. Znaš što, moram prokomentarišem da sad ove moje sve drugarice su mače i kašelj za tebe. Naravno, žale žakice, sve su one mače i kašelj i miševi u odnosu na mene. Jedna je Mare Ferrari mačka. Mogu se dobro, majke. Drago mi je, žale, što si tako nonšalantan i mogu ti reći pravi si Francuz. U stvari ne znam ni kakav je taj Francuz, pa da se ljutim, možda neki debil, pa... Tako da za sad, okej. Još nešto bih htjela da prokomentarišem. Ta minđuša, šta to znači? Ti voliš piercinge ili voliš nešto drugo? Pa volim piercing. Voliš piercinge. Ja sam pomislila nešto sasvim, ali nema veze, nećemo sad da komentarišemo takve detalje. Ali lepo ti stoji, definitivno. Hvala. Body love, riba, fish u svakom slučaju. Tako da, žele, reci ti meni, kako ti se čini moj današnji stan? Solidan, super opremljen. Sama živiš. Pa naravno, našto? Pa šta si ti mislio, da živim sa roditeljima? Pa ne znam. Bože mi oprosti. Pa izgledaš kao da imaš 18-19, pa ne znam. A da, moram da imam taticu, znaš, moj tatica se brine o meni i moj tatica je moje zaštitno lice i ne dozvoljava moj tatica dlaka sa glave da mi fali. Pa normalno. Naravno. A naravno, živim sama i uživam u životu, radim sve što vole mladi. Pa normalno. Što se tiče mog hobija, hoćeš da čuješ koji je moj hobi? A može. Bavim se zaštitom ljudskih manjina, to jest muškaraca. Štitim ih od poludelih ženturača, žena ili hanuma. Znači, uglavnom imam nevladinu organizaciju koja se zalaže za prava muškaraca zlostavljanih od strane žena. Tako da ako želiš da se pridružiš, možeš uvek. Pa vidjet ćemo. Žorž jeste uplašen, ali Žorž još uvijek nije za moju kliniku odvikavanja od žena, tako da ću ga ovog puta pustiti da malo pliva sam dok ne bude došao pod moje ognjište, a onda je gotovo. Reci mi, šta si dečarče u horoskopu? Vodolija, ti? Ja sam lav, naravno, što se da primetiti. A volim vodolije, naravno. Također smatram da horoskop naravno ništa ne znači, ali mnogo govori o čoveku. Drugo, obožavam Jelenu Karleušu. Karleuša je moj favorit u narednih 10 godina, sigurno, znači nema joj ravne. I, no, mislim, naravno, ja se podrazumevam, mogu da je pariram, definitivno. Ali, da, ali definitivno ona je moj definitivni favorit u svetu muzike. Kao i Madonna, naravno. Ja sam lav, znači najjači samo opstaju. Pa da. Dečače, pitaj nešto, čoveče. A polako ja mu dođem do reči o tebe. Znaš što, ja ne volim baš toliko Karleušu, ali Acu Lukasa volim. Ej, Aca je dobar, Aca je faca. A što se tiče nekog mog privatnog lajfa, iskrena da budem, ne volim da izlazim, volim da se provodim. Pa ne volim da izlazim da blejim, kao što masa današnjih devojaka samo bleji i loče po klubovima, kafićima. Znači, ne voliš da piješ? Ja ne pijem, a ja sam antialkoholičar. Ne pijem, ne drogiram se. Dobro, to je normalno. I zapalim pokoju cigaretu ponekad, to je sve. Ako je to neki porok, onda ubite me. Ali u principu volim da se provodim. Moj najlepši provod je da odem na hipodrom i da jašem konja.
Naročito volim bele konje da jašem. Ovi crni mi nisu simpatični, arapski. Ali poenta je u tome da definitivno sam zadovoljna svojim životom, uživam u životu, bavim se muzikom, inače pijanista sam i volim da sviram klavir. Tako da, a moj humanitarni rad se bazira na održavanju muške inteligencije. Pošto su emotivno rahitični, ja održavam njihovu inteligenciju na nivou. Zalažem se za ljudska prava muškaraca, pošto oni tek trebaju da postanu ljudi. Ovoj Ferrari, ja sam gladan. Gladan si? Da. Ja imam, sad ću da ti poslužim moj današnji specijalitet. Važi. Pa očekivao sam da će doći normalna devojka, će se normalno predstaviti, ja ne reći se zove Ferrari. Stvarno sam se uplašio previše za danas. Moj današnji utisak o Žoletu Žokici je, što bi rekla Karleuša, insomnija. Znači, bit će rascep mozga kada bude video moje današnje predjelo. Izvali predjela. To je predjelo, sam mislio da je ovog predpredjelo. Bože, čoveče, šta da ti kažem? Ne znam šta si očekivao, dosta ti je. Dobro, samo pitam, izvinjamo se, ljutiš. Sačuvaj Bože i sakloni. Ti malo možda. Ti neko meso? Pa nema mesa, brate, nisam ja Hanuma. Pa ne znam, nisam doručkao, pa sam očekio od čovjeka da jedem. Imaš čačkalicu po bodi. Moj komentar za njenu kuhinju je blagi užas. Si joj sama pekla ili si kupila? Pa to je gotov proizvod od Baroko. Meni se baš dopada, ja volim smoki. A volim i grisina. A ti? Pa i ne baš. Žak i Boja je sigurno oduševljen sa mojim personalitijem i definitivno očaran. A ovo, ili voliš da putuješ? Obožavam. Jesi putovala negdje ili? Pa, svuda ja volim da putujem, inače putem često. Ali nisam išla samo na jedno mesto. Gdje? Taj Mahal. Gdje je to? O Bože, dečače, da li si ti nešto učio u školi? Znaš ti šta je Taj Mahal? Ne. Ne znaš? Ne. Kada budeš dečače voleo devojku kao što je mene voleo jedan dečko i kada joj budeš sagradio mauzolej, ali za života, onda možeš da mi se javiš i da kažeš da si uspeo. Do tada neke stvari tipa i mauzoleje kao što je Taj Mahal možeš samo da gledaš turistički, a kada budeš sam napravio Taj Mahal, onda ćeš moći da kažeš uspeo si u životu, zavide ti svi. Pa znaš što ja radim sve za ljubav? Pa naravno, ja radim sve za ljubav, ali i za mržnju. Pa dobro, sad baš i ne za mržnju, samo za ljubav. Pa jedi bre, čoveče. Pa jedem, ali ne znam, zezaš za ovu ili stvarno? Ne. Ja volim ovo da jedem, ja sam po svom receptu to napravila. Pa dobro, očekivao sam nešto više. Za to više idi kod onih Hanuma, brate, u neko selo, pa neka ti kuvaju i spremaju. A pošto sam ja u Beogradu i pošto sam ja sa Vrčara, i to Beograđanka sa velikim B, dobio sam i previše. Očekivao sam stvarno bogato da ću se najesti, s obzirom se juče nisam najeo. Zanima me kakvu vrstu muzike slušaš. Narodnjake. Dobro, a šta voliš od narodne muzike? Pa sve. Dobro, šta sve? Ko, na primer? Jay. Jay, dobro, može da prođe. Volim se napijem. Voliš da piješ, nemoj da pričaš. Ali naravno, kad imam povod. Ja obožavam pijance. Ozbiljno. Ali za klavirom. Ne volim ove za surlom. Znači, ta cucla, brate, koju ne vade iz usta, znači, katastrofa. I not comment. Rađu najviše volim kad vidim da pije mužijak. Što se toga tiče, dopadaš mi se. Znači, imaš i drugi plus. Žoki Dvoj, dolari, marke, lire, te vire, znači, ostavio je jako simpatičan utisak na moj personaliti i definitivno revanš meč čekam kod njega kući na ručku. Žoki Boj, šta voliš da čitaš? Kakvu vrstu romana ili knjiga, kako god? Šta voliš da čitaš od knjiga? Pa i ne volim da počitam. Ti voliš stripove, a? Ne, još volim da sedim da odgledam dobar film. A šta voliš da gledaš od filmova? Horor, komedija dobra, da. Pa to nije loše. Ali ti čitaš ili? Ja čitam, da. No, otprilike šta? Posljednja knjiga koju sam pročitala
Zvala se i zove se i dan danas Bog i rock'n'roll, a pored te knjige još jedan sam imala primerak da pročitam koji je potpuno sušta suprotnost, zove se Kresni me. Molim? Kresni me. Tako se knjiga zove? Tako se knjiga zove, Kresni me, da. Dobro. Ne mislim na tebe, dečače Boži. Ne znam. Znači, poenta je u tome da ti očigledno ne čitaš takvu vrstu literature, već gledaš filmove i lelemudišeš po kafićima dok mi intelektualci čitamo takve knjige. Pa kod njega mi se nije svidela stvarno ta napadnost, previše pričala o sebi i naravno kuhinja, mislim kuhinja ono, samo ušla u provinciju i kupila sve. Ja bi ubio za ljubav. Bi. Bi ubio za mene. Polako, tek se poznajemo. Pa to ti kažem, Žoki Boj, tek se poznajemo. Znači, poenta je ili bi ili ne bi, brate. Pa mora prvo te upoznam. Pa šta za da me upoznaš? Šta da na... Pa ti si mi neki seksualni manijak. Ja seksualni manijak. Pa mislim, ja ne čitam knjige kao što ti čitaš, stvarno, ono. Pa ja čitam, ali ja ne upražnjavam te knjige, razumeš? Ja sam poštena devojka, patrijahalna. Imaš još nešto sjedi ili samo ovo? Pa naravno da ima glavno jelo, šta si ti mislio? Pa ne znam, rekli si da ne voliš da kuvaš, da... Pa ne volim da kuvam, ali zna se predjelo, glavno jelo i desert, to se podrazumeva. A sad ćeš da se... Mislim, ovo ti je overdoza, brate. Ovo ti je overdoza, što ti bude normalna, znači, obnevidet ćeš. Evo malo ti pomogne. Izvoli. Pa nisi ništa ni pojao, sačuvaj Bože i sakloni. Dobro. Moja današnja komunikacija sa Žoletom Žokicom da bojem bila je na zavidnom nivou, kao što bih rekla Karleuša, dolari, marke, lire, tivire. Ja sam odlučila da mog današnjeg Žoki da boja iznenadim mojim jelom i verujem da će obnevideti od istog, pogotovo što ima i čokolade i žužua, kao što ima i u Francuskoj, u Parizu. Izvoli, ovo je specijalitet do baroko. Hvala. Ja sam mislila da će biti nešto normalno. Pa kod nas ekscentričnih umetnika ništa nije normalno, jer sve što je normalno, to je i dosadno. Ti stavila na tanjer i glavno jelo i desert ili šta? Ne, to ti je de baroko na francuski način. Znači, sa čokoladom i žužuom. Moj specijalitet. Dok sam živela u Parizu, obično sam volala to da jedem. Jedva čekam da odem da kupim da jedem nešto. Izvoli, probaj. Ne znam dakle da počnem. Pa počni od početka. Znači, počni od čokolade, kao što ću i ja da počnem, jer ne mogu da odolim ukusu slatkog. Da vidim. Pa dobro. Malo reći je luda devojka. Ferrari, reci mi se li u vezi ili slobodno? Mogu ti samo odgovoriti da volim i da sam voljena. A da li sam u vezi? Diskutabilno pitanje. Ja sam uvek u vezi, ako nisak im, onda sama sa sobom. A ti? Pa dobro. Trenutno sam bez vezi. A bez veze? Da. Bez veze ili bez veze? Pa i je mi drago. Dobro, baš mi drago. Ne, nije osoba s kojom bih bila u vezi i uopšte nisam za vezu zainteresovana. Reci mi, kakve devojke voliš? Voliš li malo napadnije devojke? Voliš li čobanice? Voliš li... Šta voliš kod devojaka? Da su patrijahalne kao ja ili da su malo agresivnije? Pa volim opuštene devojke. Pa super. A šta voliš kod devojaka najviše? Šta te privuče? Oči. Oči? Da. A su krupni i veliki. Ti si jedina osoba u skorije neko moje vreme koji kaže da ga oči privlače. Meni se to jako dopada što si sad izgovorio i smatram da ćeš ti stvarno jednog dana biti prava muškarčina, jer pravi muškarci nikada ne govore o ženskom telu kao o objektu. I pravi muškarci govore o ženama isključivo kao o subjektu i svaka čast. Znači, ti nisi razumela na koje oči mislim, ali ne vez. Pa ne znam koliko, koje još oči postoje? Možda i postoje. Pa ajde, pojasni mi malo tu tezu. Nauči me, prosvetli me. Znači... Znaš šta, ja volim dosta netajanstveno. Ja ne volim tajne, znaš. Te njegove oči koje je spomenuo još uvijek mi zveče u glavi i ne znam što je hteo time da kaže. Muškarci se shvatite, vjerovatno. Žoki Boj, jesi bio nekad sa udatom devojkom?
Nisam, ali nik ne reci nikad. Pa naravno, nikad ne reci nikad. Znači, bio bi u svakom slučaju, ali tako? Pa možda. A ti sa muškarcem oženjeni? Pa sad, ja ne pitam nikog za bračno stanje. Znaš, poenta u tome da ako mi se neko svidi, u tog nekog moram da se zaljubim, pa minimuma 3 puta dnevno. Znači, ako sam se nekim 3 godine u vezi, taj neko mora da me impresionira 3 puta u toku dana da bi me održavao na ravni sa njim. Poenta je u tome da ne izgubim volju za nekim muškarcima. A da li je oženjen ili da li je bio oženjen, to me apsolutno ne zanima. No, nećem da li je bio neko samo sa oženjenim. Znači, srušila bi nekome brak kad bi se zaljubila u nekom muškarcu. Pa, da šta, on da je imao kvalitetan brak, ne bi ništa tražio sa mnom, jel tako? Znači, ne bi bilo žao te žene. Znaš šta, ako tebi uradi tako muž, to je druga žena. Ne može da im bude žao Tehanome, jer meni muž ne može tako ništa da uradi nikada. A znaš zašto? Ne, sigurno. Jer Marijana Mare Ferrari neće i nema namru da se udaje. Muškarci se plaše dominantnih i jakih devojaka ili žena i poenta u tome on se uplašio zato što je uplašen. Uplašen i uplašio se. On se samo uplašio i samo je uplašen, ko neki miš, razumeš? To je poenta, strah. On se mene plaši. A jesi imao neku dugu vezu? Jes. I ona je bila 2 godine i pukla je, da kažem, zbog gluposti. A zašto? Pa, ja i ona smo krivi. Pa ti si je prevario možda? Ne. Nisi nikada, 3 godine ste bili zajedno. 2 godine. 2 godine. I nikada je nisi prevario? Ne, nisam taj tip koji voli da vara. Pazi, postoje 2 prevare. Postoji fizička prevara i mentalna, duhovna prevara. Ja smatram da fizička prevara nije prevara. Ti ako nekog prevariš fizičkom pričom, ti ga nisi prevario u duši, u srcu, u glavi. A sada bih volela da pojedemo nešto iza dezert. A može. Znači, će biti mnogo bolje od svega ovoga. Naravno. Evo, opet ti pomognem. Da nisam kavaljer. Jesi. Pa iskreno mislim da nisam njen tip. Sam i duplo mlađi, s obzirom da je rekla da volim mlađe, ali opet ne verujem. Sa mojim današnjim dezertom mog današnjeg gosta, Žoleta Žokicu, ću načisto uništiti. Što bi rekla Karleuša, ko ovu dramu režira, svaka mu čast. A ja bih rekla ko ovu komediju režira, svaka mu čast. Izvoli, ovo je dezert a la Ferrari. Još, evo, majke ti. Vidiš, Žoki boj toga nema ni u francuskim poslastičurnicama. Pa to sigurno nema nigde. Viš kako, ja sam odrasla u Parizu i definitivno to je specijalitet nad specijalitetima. Ja sam dodala malo ovih bombonica, što bih ja rekla, žvakica, da plakneš biće posle upotrebe čokolade i šlaga. Znači, ja ću ti pravim društvo, tamo nijem malo da osvježim pamćenje. Ove, reci mi, te i muškarci prilaze ili ti njima? Pa znaš kako? Šta znači prići nekom? Ako mi se neko svidi, ja mu priđem. To jest, ne priđem mu, da kažem vizualno, ali dam povoda. Da priđe on meni. A kakav je to povod, na primjer? Povod tipa malo namigneš, malo tako, znaš. Znači... A šta, muškarac misli da imaš problem s okom, samo trepće? Pa ja, kako da ti kažem, zavisi. Ja ne volim muškarce koji su prazne flaše. Ja volim kad mi neko namigne, kad ja njemu namignem, volim te malo petparačke priče, znaš, ispod stola i tako dalje. Ali sa nekim ko mi se sviđa, naravno. U slučaju da je počela da pipka ispod stola, šutnula bi ga među oči čarme, što kaže naš Žak George Boy, dobio bi među oči čarme, definitivno. Da li podržavaš grupni seks? Pa nemaš. Znači, nisi pristalica slobodnog života, ali tako? Ne. Je li to za javnost ili ozbiljno tako misliš? Ozbiljno. U redu, to me je zanimalo zato što... To je nešto intimno, tako da... Ja te sve ovo pitam baš iz razloga što smatram da su danas većina i muške i ženske populacije da danas malo izgubila pojam o nekim stvarima i jako mi je drago što poštuješ emotivni status
i što se držiš tog kodeksa i što nisi, što bih ja rekla, žigolo. Da. Tako da mi se to dopada. Imaš pohvale sa moje strane i u tom smislu, a za one oči, to ti je mali minus, ali nema veze. Dobio onda plus za ovo sad. Jesi, naravno. Hvala. Tako da definitivno, zato sam te to i pitala i definitivno si popravio svoj kriterijum kod mene. Hvala. Naučila sam da je ovo nezaboravno moje iskustvo poenta mog daljeg života. A znaš u kom smislu? U smislu da još više gazim mušku populaciju, naravno. Žoki boj, moje vreme za danas je isteklo. Ti imaš vreme? Naravno, tako da ja moram sada da idem da obavim neke posliće u gradu. Možeš sa mnom da mi poneseš stvari, a možeš i da ostaneš ovdje da me sačekaš. Tako da definitivno bih više volila da mi poneseš ove torbe što moram da odnesem u grad. A ja stvarno sad žurim, znači, izvijeni, molim te, ali tako je, brate. Znaš šta, sve sam očekivala da mi isteraš, to nisi. Ne teram te, ali ja žurim, nemam vremena više za tebe. Naše vreme je danas isteklo, moje vreme je gotovo završeno, znači ja imam druge obaveze. Dobro, izvini, onda što ti, ako sam ti smetao i... Okej, prihvaćeno izvinjenje. Ajde, ajde, ajde da požurimo, žurim, ajde, ajde, brže, ajde. Žoki boj. Bilo mi je zadovoljstvo što smo popričali. Nastavak sledi, sledeći put kod tebe na ručku. A sada svako na svoju stranu, jer ja žurim. Aj, čao. Ćao.